Dobro jutro, poštovani gledaoci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger, a ja se danas nalazim na Palilulskoj pijaci. I kao što smo navikli, Palilulska pijaca nije samo mesto dobre kupovine, nego je mesto i dobre zabave. Danas smo na Palilulskoj pijaci, rekla sam u najavi, dobar dan Nataša, šta nam danas sve lepo nudite? Prvenstveno nudimo buraniju koja je stigla, zelena olovka. Za salatu je uglavnom uzimaju, može i za klasično kuvanje, kako god, ali je odlična. Znači, mlada, savršena. Koliko nam treba da je skuvamo? 10 minuta? Da, od 10 do 15 minuta. Znači, probari se malo, dodaju se začini, može da se ubaci i pavlaka, može bilo šta. I kao kuvano jelo i ovako za salatu. Imamo paradajz, Nataša, imamo krastavac. Krastavac, koja je to vrsta krastavca? To je profi domaći. Znači, koji nema semenku unutra. I ne može nikada bude gorak? Ne. Ovi ne budu gorki. Nikada. Možemo da vidimo taj jedan. Želim ga. Nataša, ovaj krastavac i dalje pecka. Mogu slobodno da kažem kada ste brali jutros. Juče. Da. Upravo je to što nam garantuju gradske pijace. Jedino garantuju gradske pijace da proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača, tačnije danas od Nataše, do naše trpeze stigne za manje od 24 sata. Tačno. Znači, mi sve što donesemo ovde, prethodni dan spremamo. Muž i starija ćerka, sve krvatu, imamo jednu radnicu koja je ona isto to radi. Ono što se ne završi, ja kad odem kući, završimo sve i to i to. I tako svakodnevno. Svi pomažu u proizvodnji, ali samo je Nataša ovde na pijaci. Jeste. Ja ili moj suprug, ali uglavnom sam ja. Nataša voli pijacu i ne samo Nataša, nego svi ovde ljudi vole da dolaze na pijacu, i prodavci i kupci, zato što pijaca nije samo mesto dobre kupovine, nego mesto i dobrog druženja, mesto i dobre zabave. Jeste, da, druženje. Druženje, evo ja ovog deku imam pored sebe, znači ja i on, super, super se družimo, pijemo kafu, tako da meni ovo prija. Prija pijaca svima. Idemo dalje na proizvode. Imamo i ljute papričice. Jeste, one stigle u plasteniku, ljute. Ljute papričice dolaze iz plastenika. Šta ovde nije iz plastenika, Nataša? Iz plastenika nije boranija, nije crni luk, ljubičasti luk, šargarepa, celer, krompir, kupus, zelen. To je sve na otvorenom. Većinom sve otvoreno. Da. Ono što mene oduševljava, to je ovaj celer. Možemo ga koristiti i za celerov sok. To je vrlo popularno postalo sada, ne samo kod nas u zemlji, nego i u svetu. Ljudi koji imaju problema, tačnije kožnih problema, problema sa kožom, akne, bubuljice, idealno je cediti celerov sok zato što se lice apsolutno iščisti. Jeste, čak sam čula, list celera je dobar za dijetu. Za dijetu? Zato što ima malo kalorija, verovatno. Da, jeste. I kako ga kupuju u suštini? Kupuju ga, u principu stavljaju ga u čorbe, stavljaju ga u supu, list, isto tako, prave salatu od njega. Kako se pravi salata? Šta se stavi, samo celer ili? Izrendaju malo začin, sirće. I idealno, perfektno. Prošli put kada smo bili ovde kod vas na pijaci, niste imali ovaj crveni luk. Crveni luk je stigao, taman idealno za salatu. Jeste. Da, stigao je, to je sada mladi, znači krećemo sa čupanjem, tako da bit će ga tokom celog leta, jesen i zime. Nataša, šta imamo o leti kod vas na tezgi? Tikvice su prošle, znači sada, eto, kreće luk, jedan drugi luk, grašak. Prodala sam danas što sam imala, izljuskan grašak. Tako da to je to. U principu ovde sada što vidite, to ima do kraja leta, do kraja jeseni. Tokom zime polako gubi se buranija. Znači buraniju ću imati možda još jedno mesec dana. Posle toga više ona prolazi. Ja nisam sejala drugu turu. Spanać ću da imam. Ono što sam sejala prvu turu, to sam prodala, ono isterala u seme.
rekli smo da ćemo imati kod vas i spanać. Tako je. Tokom leta, ali i tokom avgusta. Zime. Da, tačno. Znači, početak avgusta ga sejem, za mesec dana on kreće i bit će tokom cele zime. Stalne mušterije ovde uvek na Palilulskoj pijaci kod vas, uvek se čeka red i prodate sve što donesete. Uglavnom da. Uglavnom da, neki put ostane nešto, ali čisto ja sledeći dan dopunim i to je to. Uvek pričamo, pošto uvek pričamo sa pravim poljoprivrednim proizvođačima, uvek pitam kako se seje nešto ili kako izgleda proizvodnja i onda i samim tim dokažemo ljudima da ste vi pravi poljoprivredni proizvođači. Nataša, koliko je potrebno vode za kupus? Mnogo, mnogo vode, svakodnevno zalivanje, kada nema kiša. Kada je kiša, onda ok, ali čim zemlja pobeli i krene da se suši, zalivanje je neophodno. Čak nekada i ujutru i uveče. Ono što je za mene najlepše ovde na Tezgi i ono po čemu ste najpoznatiji, to je krompir. Kako izgleda proizvodnja krompira? Od semena pa sve ovde do finalnog proizvoda ovde kad donesete na Tezgu. E pa, kako je bilo u vašoj emisiji koju ste snimali? Znači, ima mašina, ja i moj muž sedimo tu, imamo ispred nas gajbice sa krompirom i ubacujemo u kao neke kocke koje se ovako vrte, znači to u zemlju ulazi i pozadi to zagrće. I to je to. Znači on kreće da niče, zavisnosti od vremena, njemu je potrebno i kiša i sunce. Znači kreće da niče 2-3 nedelje. Prvi krompir od sejanja do vađanja prvog krompira prođe 2 meseca. Znači, početak marta, početak maja. Početak marta smo ga sejali i početkom maja smo krenuli da vadimo krompir. Sa mladim krompirićima koji su bili broj 1 ovde na pijaci na Palilu. Jeste, evo sad je već porastao krompir, nema više tih mladih. Znači, više se oni ne ljušti, kao u početku što smo imali očišćen, znači ne može. Prosto on kreće da stari i kreće mu ta... Jeste, ta njegova opna koja znači je takva kakva je. I to je to. Još malo pa neće više ni da se pere, prodavat će se kao u jesen što se prodaje prljav krompir. Da li je razlika u ceni? Razlika u ceni pa nije. U početku je bio skuplji kad su bili krompirići, ali evo sad je ta neka cena koja je ista. Ista cena koja će varirati verovatno kako dolazi jesen. Mislim 10 dinara, 10, 20, ali u principu ja ga prodajem po 100 dinara i tu je. Biće možda 100, 90, 80, ali tu je negde. Skuplji neće biti. Da li su ljudi zadovoljni sa cenom i da li se bune za cenu? Neki da, neki ne. Znači, mušterije koje su ovde moje stalne mušterije, one uopšte ne pre nikakvo pitanje, niti pitaju za cenu. Da, bila je malo pre jedna ženica koja je uzela sve i kad je odlazila kući i rekla je ja nisam ni pitala koliko košta. Jeste. Kod mene su te iste cene. Znači nema za jednog jedna, za drugog druga. Znači isto je za svakog. A da li možemo proveriti, pošto smo rekli već u par epizoda prethodnih, o tome nismo pre pričali, da mi imamo na svakoj pijaci kontrolne vage. Da li imamo i ovde na Palilu? Da vam kažem, to ne znam, ali ljudi se kod mene uglavnom vraćaju. Ja kada merim, uvek volim da bude više nego manje. Znači, čak ni isto. Znači, uvek ubacim još jedan krompir. Ako ima 950 grama, ja ubacim, nema veze, neka bude i kilogram i 100, ali ga računam kao kilogram. Uvek date stalnim mušterijama, zato što se one stalno i vraćaju. Ali pre svega veliku ljubav koju imate prema ovom poslu, tačnije i prema proizvodima i vaša ljubav koju ulažete, ne samo vi, nego cela vaša porodica, to se vidi ovde i na pijaci. Jeste, to je to. Ja, mislim, ovo volim i ja prosto sve moje mušterije volim. I sa nekima se zaista ispričam, tako da... Date neki lep savet, neki lep recept kao i vi meni, što date i ovde u emisiji svim gledalcima. Kako ste vi zadovoljni ovde na Paliluli? Da li ima nešto što vam smeta i da li vam se sviđa ovaj nov izgled Palilule, tačnije ovaj izgled, evropski izgled? Sviđa mi se. Uglavnom mi se sve ovde sviđa i sve mi se sviđa. Znači, sviđa mi se što je ovako elitno, lepo. Znači,
To mi se najviše sviđa. Što je čisto, sve kulturno. Tačno, da, da. Zbog toga i trebamo da posećujemo pijacu na Paleolu. Tačno, dođite svi na Paleolskoj pijaci i tražite Natašu. Poziva vas Nataša na Paleolsku pijacu, a ja se Nataši zahvaljujem što je opet odvojila vreme za nas i za našu emisiju i želimo srećan rad i lepu prodaju. Tačno, hvala i uvek za vašu emisiju. Da li ste znali da je masno tkivo organ? Masno tkivo u sebe sakuplja sve dobro i loše. Nikada nemojte držati teške, restriktivne dijete u kojima vaš organizam gladuje. Tada vaše masno tkivo jako brzo otpušta iz sebe sve loše, kao i dobro. Otpušta toksine, otpušta bakterije i viruse. I tada vaše telo, odnosno vaš imunitet, neće uspjeti da se odbrani od svega toga odjednom. Zato je važno da mršavite polako. Također je važno da ne izgubite veliku količinu masnog tkiva, pogotovo ako ste žena. Masno tkivo u sebi sadrži i hormone koje su važne za vaše reproduktivno zdravlje, tako da ako ne želite da izgubite menstruaciju i želite da postanete majka, nemojte izgubiti svo vaše masno tkivo iz organizma. Dakle, ono je važno i ne predstavlja samo estetiku, nego organ. I dalje smo na Paleolskoj pijaci. Dobar dan, odakle nam dolazite i šta nam sve lepo nudite? Mi smo inače iz opštine Grocka, to je iz Vinče. Generalno naše zemljište je uglavnom voće. Znači imamo od voća trešnje, višnje, kajsije, šljive, jabuke, breskve i nektarine i breskve. Pravimo od toga naravno i rakiju i domaće džemove i pekmeze. Mi vas ranije nismo viđali ovde na pijaci, verovatno ste novi, mladi, puni entuzijazma. Kako vam se sviđa ovde na pijaci na Paleolu? Da, mi smo od prošlog meseca ovde, ovo nam je prva godina da smo uzeli tezgu i baš na ovoj, da kažem tako, sređenoj pijaci. Jako smo zadovoljni za početak, nismo uopšte očekivali da će nam ovako biti super, čak i meni prodavca ovde jako zanimljivo sa ljudima i jako je topla atmosfera. I sviđa mi se što je naravno pijaca uređena u smislu kada je jako vruće, ovde opet malo radi klima, a kada pada kiša mi smo opet zaštićeni od kiše, tako da s te strane je malo prednost u odnosu na druge pijace. I stvarno smo za početak i za prvu godinu zadovoljni. Jako. Kako ste se odlučili da se bavite ovim poslom? Pa generalno od mog budućeg muža, njegovi deda, čukun deda i deda i tata se bave poljoprivredom, naravno onda je on to nasledio i uzeo je to, mislim, na sebe. Imaju oni i pšenicu i kukuruz, ali on je uzeo direktno da se bavi sa voćem. Tako da sam i ja naravno onda kao njegova buduća supruga ušla da mu pomognem i došli smo na ideju da uzmemo tezgu, pošto oni generalno dugo godina rade otkup i onda smo na veliko i onda smo sad prvi godine na tezgu uzeli na malo prodaju da prodajemo, tako da super smo se snašli i tako smo i došli na ideju preko prijatelja da krenemo ovde da radimo. Baš na pijaci na Paleoli, a da li se ljudi navikavaju, da li im je čudno kad vide tako tebe mladu? Da, jako im je čudno, čak dosta ljudi nas hvale i jako im je drago kada vide da omladina hoće da radi i da se bavi time, jer većinom su ljudi koji su stariji koji se bave time i znam da dosta mladih ne želi time da se bavi, imaju neke svoje poslove gde rade po firmama i privatne poslove gde uopšte ih ne zanima poljoprivreda niti bilo šta što je naše domaće. A ne znaju da može jako lepo da se zaradi i da generalno jako lep posao raditi nešto što je vaše, prosto da održavate, da kažem, vašu prirodu. Naravno, a i da pazimo šta konzumiramo, jako je bitno da kupujemo domaće proizvode i da očuvamo našu životnu sredinu i okolinu nošenjem ceger, pošto se naša emisija zove Ceger, da li ljudi dolaze i traže kese?
Generalno da, mi imamo par ljudi koji usput prolazi i pitaju mogu da kupim kesu od vas, jer valjda ljudi još uvijek nisu navikli na to da nemaju torbe kod sebe da ponesu sa sobom ili ceger ili bilo šta, uglavnom traže kese za usput i ako im stavljamo voće ili bilo šta, uvek je prvo kesa pa tek onda stavljaju u neku torbu ili kolica šta ponesu sa sobom. Dakle, ne možemo nikako da se spasimo od tih kesa. Definitivno ne. Mislim da će to potrajati da se ljudi naviknu i priviknu na to. Znamo da je Grocka poznata po voćarstvu, to je voćarski kraj, to je brend Grocke voće. Ovde imamo dve vrste kajsija. Koje su to vrste i kako da ih razlikujemo i kako da prepoznamo dobru i svežu kvalitetnu kajsiju? Generalno što se kajsije ove godine tiče je lošija zbog snega i mraza i kiše i dosta kajsija je popucalo i ostali smo bez količine koje je trebalo da bude za ovu godinu. Jako je malo ima, tako da uglavnom ove manje kajsice su za džemić. Ove? Da, prvo. I one su mekane i uglavnom se njih pravi džem. Ja čak ovde i stavim da bude veliki plakat, da se zna da je ovaj, to jest natpis, da se zna da je ovo kajsija za džem. Naravno, ko voli može i ovako da ih jede, naravno. Slatke su. Da. I jedne i druge su jako slatke, ali obično ljudi kada vide ovakvu krupniju, koja je, da kažem, malo više rozikastija, nije toliko crvena kao ova, obično misle da je tvrda, da je nezrela, da uopšte nije ukusna, a u stvari jeste. Mislim, ovo je sad, ja sam odlomila pre možda otprilike 10 minuta i ovo je po sredini otprilike kako izgleda, čisto da vidite kako je unutra sočna i mekana i zrela, da uopšte nije nezrela, jer ljudima je to obično u svesti kada vide da je krupna, a ova nije dobra i onda ovaj, jednostavno ne žele da uzmu. To je samo takva vrsta. Koja je to vrsta kajsije? Ja mislim da je ovo ružina, pošto ja što se vrsta tiče ne poznajem baš najbolje, to više budući muž ovaj zna što se toga tiče i naziva. Ja nisam toliko upućena u koja sorta kad ide. Znala sam za trešnju, pošto smo imali trešnju, trešnja nam je prošla. Što se trešnje tiče, stvarno nam je dobro išlo i dobro se održala trešnja ove godine, s obzirom opet na vreme koje je uticalo dosta. Koje ste sve vrste trešnje imali? Ovako, imali smo burlot, herc, ohridsku i samer se zove, ja mislim. Koje se najviše prodavalo ovde na pijaci? Pa najbolja je ohridska, mislim po izgledu, jer je dosta krupna i slatka. I herc, naravno. To su dve koje najviše, ono, da kažem, ljudi traže. I ono što nam je stiglo na gradske pijace od skoro, tačnije od prošle nedelje, to je šljiva. Jeste, šljiva nam je... imali smo i onu malu šljivicu, isto kao što su ove male kajsice. Imali smo i te male šljive. Obično od njih se isto prave ili pekmez ili se ostave za rakiju. A ove su stvarno jako lepe za jelo. Kvalitetne pre svega. Da, ako hoćete mogu isto da otvorim pa da pogledate iznutra kakva je. Mislim, ja prva što volim jeste da bude čvrsta. Ja ne volim voće kada curi sok. Opa, evo. Tako da vidite unutra da je jako ovaj, lepa i slatka. I sok. Kako održavate vaše voće? Verovatno pazite, ne prskate, imate vaše zaštitare? Generalno imamo ovaj, radnike koje nam dolaze naravno preko leta sezonski da nam pomažu oko berbe, ali najviše to moj budući svekar održava voće i dugo godina se bavi time i na vreme sve obavlja, baš zna kad šta treba da se radi, kako se čuva, da se pazi, pogotovo od velike količine bubica koje utiču naravno na drvo i na voće. Kako ti se sviđa, već smo pričali o pijaci, ali kako ti se sviđa baš ovde na Paliluli i da li je lepa poseta? Što se tiče posete, generalno zavisi od dana. Obično je naravno vikend udaran, petak, subota i nedelja su baš udarni dani kada ima dosta ljudi. Ali pijaca kao pijaca meni lično se jako sviđa. Ja sam jako zadovoljna u smislu kako je... mislim da svako kada uđe i vidi da je sređeno i da je čisto, da je nekako uređeno, da naravno ljudi onda i više žele da posećuju i da ovaj, kupuju ovde, jer naravno podsvest, pogotovo sad zbog situacije, je ovaj, najbitnija kod ljudi. A i ovde je kod vas sve čisto? Ne sme, oni mogu da biraju ili ne sme da se bira?
Pa generalno mislim da dosta ljudi više voli da sami izaberu voće i ja prva ponudim da sami prosto izaberu jer oni vole da opipaju, nekome se nešto više svidi na oko, neko manje i najbolje da onda sami izaberu, a neko voli da ja biram i misle da ja to bolje radim od njih. Tako da podeljeno je iskreno što se toga tiče. Mi vam želimo srećan rad i lepu prodaju. Hvala. Ovo je jedan nov početak za vas, a i za nas. Naravno, vidjet ćemo se i u buduće ovde na Paliluskoj pijaci. Do tada ostanite uz Agro TV.